I pozdrav svima ljudi, ja sam Komšija. Današnjem videu ćemo znači da odradimo recenziju, ili tačnije otpakivanje ove tastaturice MS Elite C520. Znači, ovu tastaturu sam ja sad zapravo doneo sa reklamacije, znači donosim sa reklamacije zato što je bio crkao Space. Zašto je crkao Space, ja ne znam, ali iz priče sa još par ljudi, svima se pokvario neki taster na ovoj tastaturi i verovatno je to zato što je cena ove tastature znači 3700 dinara, a ova tastatura ima crvene switcheve, tako da ja sam ovu tastaturu već imamo znači kao lighting efekt i ovo ne znam šta znači, a idemo da je otpakujemo. Znači evo ljudi, sad ćemo da otpakujemo tastaturu. Sad ovako, stavno ovo može drugačije, mislim da ne bi moglo, ali hoću samo ovako da dođemo i da odbijemo. Znači, ovako. Vjerojatno ima neki mnogo bolji način da se uradi, ali ja sam ovo. Evo ga, to. Da je ovo da otvorimo. Vam se sviđa kutija, a ljudi moji. Mi se baš sviđa. Evo ga. Da vratimo ovo što treba. Da okrenemo tastaturu. Kako je lepo zapakovana nova ova tastaturica. Iako će da radi samo 2 dana, nema veze. Ok, sad ćemo polako da je ovdje položimo. Znači, u odnosu na ovu tastaturu, ova tastatura je ono, ne. Znači, kutija nam neće, ne smo još nešto dobili u kutiji. U kutiji od ove tastature nismo čak dobili ni ono za vađenje switcheva, nismo dobili možda 2-3 dodatne switcha kao što smo sad dobili za ovu tastaturu, što je neprihvatljivo i to automatski znači da se meni ta tastatura ne sviđa. Znači, evo je tu tastatura, izgleda onako vrlo zanimljivo. Znači, šteta što nisam ranije znači snimio recenziju za to, ali bio sam u nekim životnim problemima da nisam mogao to da je uradim. Samo sekundu, čekajte sad opet samo da odvežem. Evo ga. Here it is, my keyboard. Sad šta ćemo mi da uradimo? Znači, s ovom starom ćemo ići na net i ukucat ćemo znači keyboard tester. Ok, evo ga ovdje keyboard tester, vidimo da li radi. Space, radi. 2, 3, 4, 5, 6, enter. Jao, KMS piko. Ja sam to sve sad omogućio, nema veze. CTRL radi, ovo radi, tako da eto, tastatura radi. Sve vreme imamo ovu taster za menjanje, isto kao što imamo i ovdje. Međutim, ovdje, kao što možete da vidite, isto kao i ovdje, ja mislim da se, kad promenimo na primjer ovo, i kad ovako, ono će ići mnogo brže, a kad idemo ovdje ići će mnogo sporo. Sad uopšte ne ide. Evo ovako, neki light show sa tastaturom. Da. Najviše volim ovaj najklasičniji mod. Tako da, ono, tastatura je ok, ali nikako je nemojte kupovati. Razlog za to jeste što se tasteri kvare mnogo brzo. Znači, tasteri nisu realni koliko je loše odrađeno zapravo ovo da tako kratko traje. Znači, jesu crveni switchevi, znači, evo, ne vidi se sad trenutno ništa zbog ovog svetla, ali evo, kod najviše mogu da vam dočaram to, znači, crveni su switchevi, ali, znači, strašno je
što se tako kvari, svima se znači tako kvari, čak i sa poslodavcem koji sam pričao, kao što se kvari. Njemu se isto pokvarila tastera su mu crkla, tako da ovo je tastatura koju ne bi preporučio da se kupuje, tako da to je to. Život Litman, ja sam Komšija i pozdrav.